I dobro jutro svima, dobro jutro dragi moji, dobrodošli u moj novi video. Danas za vas snimam jedan jako zanimljiv vlog. Ne znam što sam zakucala. Rano je jutro, došlo je vrijeme za moj remont. Danas ćemo zajedno putovati u Beograd. Što se tiče moje porodice, moje Megije u školi, Joki nam spava kao top vamo u gostinskoj sobi. Ja čekam Jetrvinu sestru da dođe da mi pričuva Jokija. Ona mi je juče pričuvala Jokija kad se za vas snimala onaj fantastičan giveaway u centru koji je bukvalno na ulicama izazvao ludilo. Ljudi su se masovno okupljali oko nas, gledali me, snimali se, slikali, bilo tu nekih jako čudnih situacija, jako čudnih, ali i jako pozitivnih ljudi. Obavezno vas podsjećam da učestvujete u njemu i da su zaista dobre nagrade u pitanju. Tu su moje Jimmy Choo cipele, nove i original, ono što je najbitnije. Meni su male, ja sam ih sebi kupila, bile su mi male, Petar nije stigao da ih vrati, da ih zameni, pošto smo ih naručili preko onog Farfetcha u Beč, tako da nisam uspjela da ih vratim iz Srbije za Beč i nisam uspjela da ih zamenim, a naša poštarina bila odavde DHL-om skuplja nego cipele, tako da sam se predomislila oko te opcije i rešila da ih poklonim baš vama. Druga nagrada je Perfect Shape program moje mame, uz koji ćete sigurno uspjeti da smršate makar 5-6 kila za mjesec dana, ono za toliko daje. Treća nagrada su fantastične puder obrve, podizanje kapaka plazma penom i kašmir trepavice. To su trepavice, kašmir baš kakve ću ja da stavim danas u Beogradu, jer kao što možete vidjeti, ja trenutno imam svaku treću trepavicu i jako vam pomalo delo izrikavo. To je zato što mi fale, tako ovdje su mi malo bujnije, ovdje su mi malo više otpale, ali ajde, nema veze, sredit ćemo mi to danas. Četvrtu nagradu vam poklanju moji prijatelji Elma i Denis iz Novog Sada. To vam je She Professional Beauty Studio. Naziv njihove firme je najčešća stvar oko koje sam se juče zbunjivala kada sam snimala taj Reels. Mešala sam, znači bio Beauty She Professional Studio i tako bilo je više varijacija na temu. Oni vam poklanju profesionalno šminkanje i frizuru, zaista su jako dobri, fantastični. Elma mene šminka i sređuje stalno, tako da eto, ja vam garantujem za njen kvalitet, to je njihov. Što se tiče Jokija, rekla sam da će doći Jetrvina sestra da ga pričuva. Magdalenica nam je u školi, Magdalenica će im se pridružiti. Moje je samo da im poručim hranu i da se potrudim da im što više ugodim. Nadam se da Danijeli se jako spava, jako je umorna, da će uspjeti da se odmori sa njima. Naime, jako smiješna jedna situacija sa njom, da kada smo ja i Petar išli da gledamo onaj film o Jayu, to je bila neka posljednja kasna ta večernja projekcija, ona je došla pričuva decu. I ona je zaspala i nju je sada jako sramota, ona ima neku fobiju da ne zaspi kod nas, jer ja ne znam šta je tu strašno. Ja sam ušla u stan i videla Joki spava na jednom ovom, iza Joki je spava ovde, Danijela je spavala tamo. Magdalena je gledala neki film pojačan na najjače sve u 16. I ja sad šta ću, ja lepo uzmem, pokrijem ženu, odem da se spremam. Međutim, ona se na kraju probudila, ja sam rekla, daca, ostani da spavaš kod nas i bilo nam je jako lepo. Mi svi volimo tako porodično da se družimo i ja volim kada ona ostane da spava kod nas, ja sad ne znam čega se ona plaši. Ali dobro, neka je. Danas idemo na celokupan remont moje lepote. Kao što možete vidjeti, ja mogu da se mršim. I da se ja pitam, imam prilike ceo dan da budem na, to jest ne da se ja pitam, nego takav mi je život, da ceo dan mogu da budem namršena, tako da mi ćemo to srediti, da ja više ne mogu da se mršlim, nego da uvijek delujem jako lepo i raspoloženo. Također sredit ćemo i moje popucale nokte. Ja ne znam što se dešava, ali moji nokti su katastrofa popucali. Znači, stalno neki problemi sa noktima, sa trepavicama, sa svim. Generalno, kada platite jedno, morate da platite stalno. To vam je kao vrzino kolo. Sve što kupite, uvek mu je potreban remont. Kao kada stavite i na dogradnju kose i što je najgore, navučete se na te stvari jer prosto mi sve žene jesmo lepe na svoj način, ali zašto ne bi bilo lepše kad već imamo priliku. Ja sam se obukla, sada ću popiti ovu kaficu da dočekam Danijelu, da im poručim neku hranu, da vidim šta se njoj jede i idemo na put.
Ljudi moji, vi niste svesni koliko ja njega volim da ljubim dok on spava. On je meni presladak. Pre nego što krenem, obavezno izljubim ove preslatke obraščiće. Kao što možete videti, ja još nigde nisam stigla. Joki kašlje i krklja, a verovali vi ili ne, koliko mene život doslovce zajebava, ali bukvalno zajebava, Danijela mi se nije pojavila. Ja sad ne mogu se ljutim na Danijelu, pošto nam je ona rođaka, ali sam ljuta na ceo svet, na samu sebe, besna sam kao ris. Na tebe nije mama ljuta, tebe mama puno voli. Tebe je. Na samu sebe sam ljuta. Ti si još mali i ti to ne razumeš. Aću, mama. Reći će ti mama posle. Pretpostavljam ili da se uspavala ili tako nešto. Mrzim ove situacije, mrzim kada moram da otkazujem termine, mrzim kad moram da se pravdam ljudima. Nekako, znaš, ljudi stalno nešto otkazuju i onda prosto imam osjećaj da će neko misliti da ga ja zajebavam, kao što mene zajebava moj život, ali ne zajebavam nikoga, danas nema ništa od mog sređivanja, a mi nastavimo dalje današnji dan. I današnji dan nam je počeo u znaku ovog đubreta koje mi sad idemo da bacimo u kantu i nadam se da ćemo tako baciti sve probleme koje imamo. Nervozu najbolje lečim šetnjom. I Joki nam je ljut, ja ne znam šta je ovo. Znači, izgoreće, idemo da šetamo, da svratimo do moje drugarice i nadam se da će danas nešto lepo da nam se desi. Ako ništa drugo, dan je toliko lep da sam ja oduševljena, makar što smo izašli. Idemo da malo prošetamo Jokija, u 5.20 smo danas zakazali doktora da ga pregleda. Ja sumnjam da je ovaj njegov kašalj malo više alergijski nego što je od neke prehlade. A sada idem na psihijatrijsku terapiju. To jest, idem kod moje drugarice Elme koja je frizerka, a bolje psihijatra od frizera nema, to zna svaka žena. Mama, ima najveć boći okola. Da ja tebe vodim kod doktora? Bolići. Boleći te kod doktora? Bolaji. Mama ništa ne razume. Sada idemo kod Elme. To nisam podelila sa vama jeste da moje komšije doslovci imaju fobiju od kamere. Malo pre ste možda vidjeli u jednoj sekundi, ali neki od komšija su se pojavili kada sam ja izlazila iz lifta i ljudi bukvalno stalno gledaju kada vide mene i kada vide da snimam. Mislim, ne vole svi da se snimaju, onako beže malo sa strane, sklanjaju se. Možete ih vidjeti uz zidove u nekom ćošku, tako dalje. To mi se moj komšiluk, sad oni ispaštaju. Ali šta je tu, ne falim ništa. Ja sam sjajna komšinica. Barone, šta radiš? Evo, čistim. Dženki, za šta radiš? Čistim. Čistim? Čistim. Mali barane, šta ti radiš? Ne znam mnogo tvoj jezik. Ne znam mnogo. Imali ste priliku malo pre da vidite fantastičnu atmosferu iz njihovog salona. Kako kaže Joki? Mi smo malo pre, to jest mi smo krenule da se ponovimo, idemo u shopping, idemo da kupimo neku, šta kupujemo? Neku luksuznu šminku. Tako, idemo da kupimo neku skupu luksuznu šminku, a za to su nam potrebne pare, tako da smo mi morali, to jest ja sam morala, da svratim do pošte i da podignem pare. I ja sam malo pre rekla Jokiju, Joki, ako vidiš da je gužba, kad uđemo ti se ili deri, ili počni da kašeš. Tako da smo mi odmah prešli preko reda, ali naravno Aleksandri danas ništa ne ide od ruke, pa sam ponovo zaboravila ličnu kartu. Ali dobro je da imamo para u novčaniku, hajde. Nego... Ja sam se nadala velikom shoppingu, ali bit će malo manji nego što je trebalo da bude. I to je to, idemo dalje. Pamuk, pa ćao malo, pa ćao. Dođi da ga pomaziš. Ajde, ajde, nemoj se. Kuća, kuća, zove ga. Kuća, deci. I drage moje, dobrodošli u raj. Ovo je bio san svake devojčice, svaka od nas je maštala da jednom ima ovakav šminkera. Ja maštam i dan danas, kada ja dođem da kupujem šminku, meni sve treba. Nikad nemam zacrtano šta hoću, ali hoću sve što je lepo, skupo, kvalitetno i ima onako fino, fino, atraktivno pakovanje. To me najviše privlači. Evo nas ponovo u taksiju, kesica je puna, mi smo kupili svašta, nešto zanimljivo, a šta to imat ćete prilike da vidite kasnije.
Da. Elma, reci šta je radio Joki. Haos nam je pravio, znači nije bio dobro. Ja mislim da kad nismo izašli u minus u 300 eura, opa, ništa nismo uradili. Šta si radio? Ništa. Ništa, si treba da pipneš ti svaku šminku i dotvoriš, je li bre? Ne. Ali zato, zato je pojao 30 bombonica dana nas. Ali nije jedini, jela ih i Elma, čisto da znate. Da, nažalost. I dragi moj, suda poći kući dođi, ja sam morala da se vratim kući. Joki mi je bio i gladan i pravio je veliki haos, stvarno je bio nepodnošljiv. Na kraju je počeo tamo da plače i da vrišti u salonu da hoće kući, što je opet razumljivo s obzirom na njegovo stanje. I ova šetnja danas je bila malo više na moju ruku, njegov tata nije bio za to. Ja sam ga povela jer stvarno danas mi doslovce ništa ne ide od ruke, jako sam bila nervozna. I falilo mi je malo društva, malo da se družim. I kući sam malo pre došla i divljala sam i na Magdalenu zato što mi je kuća u haosu, zato što sve izmrvila, opet je nosila hranu u sobu. Ali ajde, trudit ćemo se sad sve to da zaboravimo. Stvarno sam poželjela da vam pokažem šta sam ja tu kupila i šta se nalazi u ovoj mojoj maloj kesici. Priznajte malo, pre taj stan u kojem ja kupujem šminku koju ste vi videli, ono je san svake žene. Ali san svake žene. Što se tiče moje kupovine šminke, generalno, ja mislim imam više šminke nego polovina šminkerki. Kupujem stvarno skupu i originalnu šminku koja je usto jako kvalitetna i dobra. Što se tiče ovog korektora koji vidite ispod mojih očiju, malo pre smo isprobali 20 korektora da utvrdimo koji je jako dobar za mene i to jeste prednost ovih devojaka koje to prodaju naspram parfumerija, što su one stvarno razumeju svoj posao, također snabdevaju pola novosadskih i beogradskih šminkerki i što stvarno imaju jako dobre cene. Pokazat ću vam šta sam kupila u ovom belom pakovanju, sad ćemo ga izvaditi, se nalazi jedan Dior predivan ruž za usne, to je jedan sjaj za usne. Onako, u pitanju jedna nude nijansica. Sad ćete vidjeti kako ona stoji, kako ona izgleda na usnama. Jako volim firmiranu i jako volim dobru, lepu i kvalitetnu šminku i volim da se šminkam. U jednom od sljedećih videa ću vam snimiti kako ja to radim. Mislim da ovaj sjaj, s obzirom na to da blago peckam, i čini naše usne malo onako punijim. Što se tiče lično mojih, ja ih ne bi uvećavala, nema šanse, baš su velike. Ali jako mi je krivo što danas nisam otišla na sređivanje, mada sve ono što sam trebala da snimam danas sam pomerila za petak, to je moja sreća. Jer eto, samo nadam se da ću uspjeti te nokte da izisujem. Za njih se plašim, a sve ostale žene su moje prijateljice. Tu nam je Too Faced. Ja sam malo pre zaboravila pakovanje u njega kod Elme. Rumenilo, prethodno rumenilo koje sam kupila bilo je Tom Ford, imalo je prelepo crveno pakovanje, ali je bilo malo tamnije. Ja sam se odlučila za ovu neku roze nijansu, jer generalno volim nude šminku, volim dosta roze i volim mat. Ja više volim mat nego onako sjajnu šminkicu, jako je lepo i ima predivno pakovanje, preslatko. Kupila sam još dve stvari, to je, boga mi, 1, 2, 3, 4. Kupila sam ovaj Dior korektor koji se nalazi sa desne strane moga lica. Malo je tamniji, ali s obzirom na to da ja volim svetlije korektore, uzela sam i ovaj Rare Beauty Illuminator ili tako nešto, ne znam zaista kako se zove, ali stavlja se preko korektora isključivo na tom predelu ispod očija i daje vam tu svežinu koju možete vidjeti na mom licu i kakve teksture, nalazi se na jednoj i na drugoj strani, daje vam tu svežinu i sjaj, tako da imamo taj Rare Beauty Illuminator, kako se ne razumela se zove, i ovaj Diorov predivni korektor. Ostala sam bez korektora, a svega ostalog imam na pretek. Tu nam je također, sad sam se zeznula, čekaj Joki. Tu nam je također jedan predivan Lancome, Carmine. Mama, otvori.
Pomoću. Idi igre, pomoći će ti seka, tu nam je naša Megica. A, mislim, pusti me sada. Čekajte sekund. Evo me, Megi me udavi da snimim pozdrav za jednu njenu drugaricu. Tu nam je također jedan prelepi Lancome Carmin. Također imam još jedan iz ove kolekcije, ali nalazi se tamo. Ali prošli put nisam imala ovu boju, pa sam kupila neki drugi, a sada sam uzela ovu. Pogledajte vi kako je ova boja lepa. Mislim da će ići sjajno u kombinaciji sa ovim sjajem, novim koji sam kupila. Tako da, top je, ima jako zanimljivo pakovanje. Pogledajte. I lepo se, opa, ovako otvara. I od tih devojaka na poklon sam dobila Anastasia Beverly Hills olovkicu za usne koja je u kompletu, jel te? Njena boja se uklapa i sa ovim sjajem, i sa ovim Lancome Carminom, i sa Diorovim sjajem za usnice. Tako da, ako ništa drugo, eto, malo sam se ponovila, kupila nešto. Sada ću otići da snimim te pozdrav za Magdaleninu drugaricu, koja mi je preslatka. Da se našminka, malo dovedem u red, da vodim Jokija kod doktora. I naručila sam iz Valtera nešto da jedem. Moram da kažem, ne jedem ćevape, ali jedem njihove brutalne bifte krpice u maslinovom ulju. Tako da ovim putem bi iskoristila to priliku njih da pohvalim, stvarno su sjajni. I to je to za danas, nadam se da vam se svidio ovaj video. Ja se nadam da će mi se ovaj dan jako lepo završiti, s obzirom na to da je počeo katastrofa. Što ste mogli vidjeti i po mom izgledu, kako sam bila onako vesela i nasmejana, zatim ljuta i besna, ali šta je tu, je život ide dalje, sređivat ćemo se u petak. Nigde ne živimo, samo se nadam da ovaj nokat koji sam odvalila do živica, da me neće boliti još više. Vidimo se, zapratite moj YouTube kanal, učestvujte u našem giveaway-u, lajkujte, šerujte, voli vas i ljubi vas vaša Aleksandra. Ćao!